Večeras u ponoć počinje izborna tišina i trajaće sve do nedelje 3. aprila u 20 sati kada se zatvaraju i biračka mesta. Da treba izaći na izbor i glasati za budućnost, a ne vraćanje u prošlost, danas su u Kraljevu poručili članovi omladine Srpske napredne stranke građanima sa kojima su razgovarali. Omladina kraljevačkih naprednjaka kaže da su oni svakoga dana sa svojim narodom i da će tako biti i u buduće. S obzirom da večeras u ponoć kreće predizborna tišina, mi su se odlučili da ovo baš bude poslednja akcija koja je vezana za ovu izbornu kampanju. Zašto? Zato što želimo da zadržimo ono zbog čega smo prepoznatljivi, a to je da budemo na terenu, da čujemo potrebe građana, da čujemo zahteve građana. Mi smo u prethodnom periodu, u sve vreme dok je trajala kampanja, vodili jednu dostojanstvenu politiku, obilazili seoska područja i gradska područja, pričali sa ljudima i zadržali upravo ono zbog čega pobeđujemo, a to je da budemo sa narodom i da ne glumimo salonske političare, nego čujemo njihove zahteve. Mladi u Kraljevu sada imaju radna mesta, ne zavise od roditelja i to je bio još jedan od razloga da omladina Srpske napredne stranke podrži Aleksandra Vučića. Rešili su svoje najbitnije pitanje i imaju svoj, kako bi se rekao, dinar, ne čekaju od mame i tate i babe i dede, što je najbitnije danas, što je vrlo, vrlo dobra stvar, što je predsednik sada doneo odluku o subvencijama za mlade bračne parove. I to je još jedan veliki plus. Ne treba da ubeđujem nikog da 3. aprila zaokružite broj 1 i broj 6, što bi se reklo, dela govore. Osvrnuvši se na to da i mladi pamte šta nam se dešavalo u prošlosti, predsednik omladine poručuje da će u nedelju mladi glasati za mir i budućnost Srbije. Mladi poručuju da smo sasvim sigurni da naš narod vrlo dobro zna i šta je bombardovanje, i šta su sankcije, i šta je fabrika sa katancem, i šta su štrajkovi radnika koji nemaju radna mesta. I također smo sigurni da naš narod, posebno Kraljevčani, u nedelju neće glasiti za političku organizaciju, neće glasiti za predsednika političke organizacije, glasiće za mir, glasiće za stabilnost, glasiće za nastavak rasta plate i penzija, za nastavak izgradnje Moravskog koridora i glasiće za budućnost da se nikada ne vratimo u prošlost. Zbog toga broj 6 na predsedničkim izborima, mir, stabilnost, Vučić, broj 1 na parlamentarnim, jer zaista možemo sve do pobjede. Živela Srbija! Birači će na vanrednim parlamentarnim izborima moći da glasaju za 19 lista, za 8 predsedničkih kandidata, a Republička izborna komisija dužna je da zvanične rezultate saopšti najkasnije do 7. aprila u 20 sati.